E, možemo da počnemo. Što se tiče same kreativne Evrope, ja sam radila pod, ono da kažem, starim programom. Zašto kažem stari program? Zato što se na različite načine obuhvatili troškovi u ranim periodima. Radila sam na tri kreativne Evrope, na jednom smo preživali reviziju. O tome ćemo pričati malo kasnije. I dobili smo još dve nove kreativne Evrope i na jednom projektu smo mi koordinatori. I zašto kažem da ni project officer i tako još uvek nemaju kompletnu sliku u glavi, tako da što god da smo ih pitali neke konkretne stvari, oni su i dalje malo zbunjeni, jer je kreativna Evropa prešla na drugačiji način, da kažem, i obračuna, odnosno na drugačiji način obuhvatanja svih tih troškova. Ranije su svi troškovi bili stvarni troškovi i sve što nastane na projektu bilo je obuhvaćeno u iznosu koji je na fakturama, u platnim listama i tako dalje, a sad su se te kategorije troškova malo promenile, pa i dalje imamo stvarni troškovi u nekim kategorijama, u drugim kategorijama imamo unit troškove, odnosno te jedinične troškove, i ja ću da krenem polako i što god vam nije jasno, slobodno me pitajte, potrudit ću se da to na nekako najpraktičnije objasnim šta to u stvari znači. Ove stvari ste verovatno vidjeli juče kod Milana, da postoje tri neka, da kažem, stuba kako se odobravaju pare u okviru programa Kreativna Evropa, za kulturu, medije i za, ja kažem, ovaj desk Kreativna Evropa, ovaj treći stubić. Ovaj kulturni. Ja sam izvukla samo ove neke male deliće stvari zbog iznosa, maksimalnih iznosa grantova koji se odobravaju u tim kategorijama, male projekte, znači maksimalni grant je 200.000 evra po projektu i stopa finansiranja je 80%. Šta znači tih 80%? Da će, kad pravite budžet i napravite budžet, na primjer, 100.000 evra, 80.000 evra vam daje ovaj Evropska komisija, 20.000 evra ste u obavezi da obezbedite sami. Odnosno, institucija mora da obezbedi sami. Imamo srednji nivo, to su projekti do 1.000.000 evra po projektu i stopa finansiranja je 70%. I imamo ove velike projekte gde maksimalni grant je 2.000.000 evra i 60% finansira Evropska komisija. Ovo je medija, ovo je drugi, tu je budžet projekta od 90.000 do 510.000 evra po projektu. Ja sam samo izvukla iz poziva za mediju koliko se novca dobija po tim pojedinačnim, da kažem, delovima, odnosno za pojedinačne projekte. Tako da sve ćete to imati svakako na prezentaciji, ja se ne bih zadržavala, ovo su samo prosto brojke da tu nema. Svuda gde vidite ovo crno, to su vam linkovi i ja ću da se prebacim posle. U stvari, vi ćete u svakom trenutku kad dobijete prezentaciju klikom na taj link, on će vas povezati i odvesti na stranicu Evropske komisije gde se nalazi sva ta dokumentacija koja vam je potreba i za apliciranje, a posle i za pravdanje troškova. Šta znači lump sum costs? To je, da kažem, nova kategorija troškova koja, u stvari, odnosno novi vid, da kažem, obuhvatanja troškova, koje podrazumeva da se budžet institucije daju jednom fiksnom iznosu i taj lump sum u stvari potiče još iz Horizona i to je onaj jedan kao grantić ili jedan deo koji se, na primjer, dao za analizu neke studije, posebno za medicinska istraživanja, kad vam daju 10.000 evra da uradite neku studiju i tako dalje, i to su iznosi koji se nisu pravdali. Da li je vama tih 10.000 evra dovoljno ili nije dovoljno kad uporedite stvarne troškove koji su nastali u tom periodu, to uopšte nije, da kažem, bitno za njih, oni su vam dali te određene iznose, oni očekuju rezultate i tu se završava cijela priča. Lump sum troškovi su prebačeni i na kreativnu Evropu, ali i na jedan deo Horizona, a to je onaj deo, mi imamo projekat Noć istraživača i to je sve funkcioniše po principu lump sum troškova. Šta znači lump sum troškovi? To ne znači da vi imate neki iznos koji dobijete, da to ne morate da pravdate, da ste sad dobili to i sad vi trošite to kako vi hoćete. Lump sum troškovi su definisani na način koji je predviđen budžetom. Znači, mi svi popunjavamo budžete. Znate sami da ste popunjavali budžet. Znači, niste napisali, meni treba 100.000 evra za projekat i više vas niko nije pitao što vama treba tih 100.000 evra. To ne funkcioniše tako. Znači, svi
dobijaju, odnosno dobijamo budžete projekta gde popunjavamo po tim budžetskim linijama, odnosno po tim budžetskim kategorijama i o tome ćemo pričati nešto malo kasnije. Ja sam ovde samo izdvojila programe iz ova tri, da kažem, stubića koji se finansiraju po principu lump sum troškova. Odnosno, pravdaju po principu lump sum troškova. Znači, sva tri iz kulture, iz kulturnog, da kažem, tog dela. I uglavnom, ja mislim, su svi iz medija, da i ovaj cross-sector creative group test, da svi idu preko lump sum troškova. I ovde, kad, ja ne znam da li hoćete, ali ajde da probamo, pa ću se vratiti posle. Kad kliknemo na ovaj link, samo da vidim, i on će nas odvesti do te, to je decision, kako se koriste za lump sum troškovi, baš za program Kreativna Evropa. I tu imate bukvalno sve, znači na koje članove se pozivate, gde se možete da nađete, sve što vas interesuje, vrlo su detaljno objašnjena sva pravila i ja mislim da su ove odluke u stvari jako korisne i kada pišete projekat, a naročito kada se implementiraju projekti, kada se dobiju. Tako da imat ćete na jedno mesto ne samo ovu odluku, nego baš za posljedne kategorije troškova sve odluke. E, samo da vratim. Nešto da dodam. Naravno. Ovo je odlično, vrlo bitan ovaj dokument. Zašto? Zato što kad dođe ta ekstra revizija, ona, i onda ne podrazumeva se da ona zna o tome. Ona postavlja sva pitanja. Recimo, morate objasniti zašto je to lump sum budžet. Znači, vi onda prezentirate ovu direktivu. Znači, budite uvek, vrlo je bitno da imate svu tu osnovnu dokumentaciju, inicijalne odluke, direktive Evropske unije, kada, znači, pratite projekte. Za svake vezano i za PDV i za ostale stvari, znači, oni čitaju guidelines-e, oni čitaju ugovor i pričamo o ovom, kao što kaže Marina, direktivama, gde vi kažete, aha, pa kao što, zašto ste vi koristili taj princip? Zato što je to lump sum. Mislim, oni polaze kao prazna tabla. Uopšte ne očekujete od njih, oni se tako postave, da kao da ne znaju ništa o tome. Vi, u stvari, ne samo da pravite troškove, dokazujete da su troškovi nastali, da su autentični svi, ali objašnjavate šta je to iza te, kakav je princip rada na projektu i naravno finansiranju. Jeste, i kad dođe revizija, u zavisnosti od iskustva revizora, kao što ona kaže, oni mogu da traže bukvalno sve. Znači, oni imaju pravo da traže bukvalno sve. Ja kažem, ja sam preživala jednu reviziju na Kreativnoj Evropi, da kažem, stvarno, zaista preživala, jer su nam tražili bukvalno, oni revizori izdvoje par stavki koje su njima bitne. Uglavnom su to neke kategorije troškova, odnosno neki računi sa najvišim iznosima, uglavnom, ali ne mora da znači da je uvek. Da je uvek tako i onda vas pitaju, ok, imamo ovaj trošak, šta ste podrazumevali pod tim troškom? To je to. Da li je trošak oslobođen PDV-a? Jeste ili nije? Na osnovu čega ste se oslobodili PDV-a? Aha, to je ta dokumentacija. Pa onda dokumentacija iz naše zemlje, iz našeg nacionalnog zakonodavstva, da li imamo potpisan sporazum o oslobađanju PDV-a za pojedine programe, za Kreativnu Evropu nismo imali u tom trenutku, sada imamo za Kreativnu, što je mnogo bitno, sada imamo za Kreativnu Evropu potpisan ugovor i PDV se smatra neprihvatljivim troškom. Znači, sve što kupite sa PDV-om, vi možete i da se ne oslobodite PDV-a. Znači, ne morate vi račun od 1.500 dinara da oslobodite PDV-a. Ali PDV ćete pisati kao indirektan trošak. Znači, ne smete ga prikazati kao direktan trošak. S tim što ja moram da jednu zadršku, mi smo tražili mišljenje Ministarstva financija Poreske, zato što nije dobro artikulisano u članu. To nije jasno da li se oslobađanje priznaje za sredstva i usluge u vezi sa implementacijom programa ili se radi o korisnicima. To nije jasno, to jedna rečenica nije dobro, mnogo bolje recimo IPA i Horizon, to je mnogo razređeniji, gde vam kaže kad se, šta može, šta ne može, znači taksativno, to je čitave par članova u tom sporazumu koji definišu i tretiraju pitanje PDV-a. Znači ovde je to samo
I oni kažu, aha, na lokalnoj poreskoj upravi je da reguliše. Da, znači, reguliš, tu ništa ne govori. Znači, preda kolege iz Ministarstva kulture upit, razjašnjenje poreskoj upravi. Na kraju sad smo mi dobili informaciju da sva ta pitanja, ranije to recimo oslobađanje išlo kroz donatora, pa recimo delegacija obavesti poresku. Sad je to, nažalost, znači, direktno ide na nacionalnom nivou, vi se obraćate poreskoj, ona prihvata taj sporazum, čita ga na svoj način i onda na taj način Ali moram da kažem da su i oni, da kažem, unapredili svoje usluge, jer ranije je to bilo da se svaka, baš svaka faktura koja oslobađa PDV-a fizički nosi u Save Mašića u poresku upravu. Znači, provela sam sate i sate tamo čekajući u redu i onda ja shvatim da nisam, pogrešila sam jednu cifru, pa se onda vraćam, pa ponovo ispravljam, to mora da potpiše direktor, da bude overeno i tako dalje. Sada to više ne funkcioniše tako, sada je sve online, vrlo jednostavno, uzima se onaj elektronski sertifikat, institucija se prijavi u kojim programima učestvuje, vrlo je, i oni su vrlo, da kažem, revnosno odgovaraju u rok od maksimum 2 dana, šalju te PP obrasce ili šalju komentare da nešto nije bilo u redu, da može automatski da se ispravi na... Kod tog slama ćemo tu imati neke inpute sa vaše strane ili ako se to dobije, to prosto kako funkcionaše? Znači, poreska je samo na jednom mestu, nema da je poreska u odnosu gde je sedište? Ne, to je filijala, to je uprava. Uprava. I onda se ode tamo, prijavi se i on, jel imate nekog svog... Sve, ne, vi ste samo i pored. Mislim, sad je to preko one portala poreskog. Nema, znači, ovo što kaže Danina, prosto je sad to Ja mogu eventualno da za neku sledeću obuku izvučem iz našeg sistema, iz centra, da prosto izvučem par sličica kako mi apliciramo, da prosto vi možete da vidite za Horizon projekt ili tako dalje, da prosto vi možete da vidite gde kliknete. Vi prvo možete da registrujete projekat. Je nosilac, pa sad oni raspišu konkurs i mi takođe, onda recimo Harteta, ove projekte prijela za demokratiju i to. E, oni već sami vlasti poresku upravo što ste vi rekli. I mi sad kliknemo tamo, biramo ćemo ove projekte ili ove. Ako krenete na Evrope, tako isto, mi prijeli. Isto ćemo tako biti. Isto. Na drop down menu će se pojaviti taj kliknut ćete. Kliknut ćete. Ali mi prijavljujemo. Da. Za sve što imam red serijski projekt, mislim da velika većina projekata korisnih sredstava, znači da li je koordinator ili samo beneficiary, on je u obavezi da kod nas u našoj domaćoj poreskoj upravi prijavi taj projekat pod tim nazivom. Šta se dostavlja poreskoj upravi? Mogu i to da izvučem. Isto ću da vam izvučem i koje strane šaljete na prevod. Šta je bitno da se šalje na prevod, jer oni neće da čitaju engleski, nego oni traže da taj budžet i da taj neki deo gde se vidi duration, project duration, trajanje projekta, gde se vidi potpisi korisnika, da je zapravo on u stvari i zaista potpisao sporazum sa Evropskom komisijom, odnosno sa koordinatorom i tako dalje, da se vide potpisi, gde se vidi budžet, da oni vide koliko imaju prostora za oslobađanje i tako dalje. Znači, te stranice se prevode, upisuju se podaci koji je odobrio sredstva, piše se Evropska komisija, njihova adresa, koja je vrednost granta i to se upisuje i taj projekat se registruje. Sad čeka se, mislim, par dana da oni odobre i tek kada oni daju potvrdu da je ovaj projekat registrovan kod njih, vi onda tada pristupate oslobađanju svakog pojedinačnog računa. Vrlo je jednostavna procedura zaista. Ja ću da sa koleginicom, pošto ona je sad sprema sastanak sa konzorcijumom celim, pa ću sa njom da izvučim iz njenog sistema, pa ću vam pokazati sličice. Imamo mi još jedan dan da se družimo, tako da ću sve te neke praktične stvari da izvučem i tada ćemo da prećemo. Za projekte koji su ranije odobreni, da li sad retroaktivno, da li nama sad za buduće troškove, projekt građana Evrope, važi to da smo oslobođeni PDV-a ili ne? Evropska komisija, ja nemam konkretan odgovor na ovo pitanje, ali iskustvo imam da ona donosi odluke koje mogu da deluju retroaktivno. Oni mogu da promene tokom trajanja poziva pravila igre i da kažu ok, za sve troškove koje ste imali do sad važe ta pravila, nova pravila igre. Znači oni apsolutno imaju, ako čitate malo dublje te njihove grant agreement, oni daju sebi to pravo.
daju sredstva, daju i pravo da mogu te neke stvari retroaktivno. Ali za ovo konkretno pitanje to moram da proverim, jer Kreativna Evropa je tek sad, da kažem, i u našoj poreskoj nije definisano na pravi način, odnosno mi nismo definisani na pravi način, ali eto, to može da ostane otvoreno kao pitanje, pa ćemo se raspitati i dati odgovor. Možda oni ne moraju da zahtevaju, jer to je u stvari više problem sa našim sistemom, znači kod nas da li je moglo ili nije moglo, nego sa njihovim pravilima. Tako da eto, to možemo da proverimo sa poreskom upravom. Mi na tim su za to, to je isto važno pitanje, da izdražit ćemo da pitamo šta oni kažu. Šta oni kažu. Da, to je važno pitanje. Stići ćemo mi da toga imamo i puno budžetskih linija, puno svega da obradimo, tako da ćemo stići i do indirektnih troškova i do troškova koji su neprihvatljivi i tako dalje. Ali izvinjam se, samo znači mi fakturu neku, recimo, sad uzimamo na puni iznos i kad smo registrovani, onda sa tom fakturom se javljamo i onda... Vi uzimate fakturu. Vi uzimate predračun. Dobro. Sve ću ja to da vam napišem. Znači, šta treba da se uzme od dobavljača? Treba predračun. Da datum izvršenja usluge ili isporuka dobara ne sme da bude neki datum koji je bio pre podnošenja prijave poreskoj upravi. Znači, to je isto bitno. Ja uglavnom tražim da mi ne stavlja taj datum dobavljača, jer ono je samo zbunio, onda mi tako vrati 6 puta fakturu. Molim vas, nemojte mi... Molim vas, nemojte mi kao isporučite ga posle toga i toliko. I to je bitno. Znači, da, i kada se podnosi poreska prijava, ono što je bitno, piše se iznos bez PDV-a. Znači, kad se podnosi iznos je bez PDV-a, oni tamo oslobode, šalju vam PDV obrazac koji ste vi dužni da dostavite dobavljaču. Jedan primjer ako ste vama, jedan iza fakture, ja bar tako svoju dokumentaciju imam fakturu, u stvari predračun, heftam i onda kad stigne sad kroz SEF, original račun, on stiže bez PDV-a i tu se završi celu priču, to je najčistija priča i tu je da kažem. Suštini je to se oslobađa se dobavljač PDV-a, on sme, znači na taj način da izda fakturu bez PDV-a i dole ima ona dole linija, usmota po toj poreznoj... Po kom osnovu je se vrši oslobađa. To je taj broj sporazuma i tako da. Apsolutno. Znači, to nema nikakve veze da ste nosilac ili ste partner. Apsolutno, svi. Da, svi imaju pravo. Svi imaju pravo. Svi morate. U principu, ne morate uopšte. Mislim, to nije samo što vam se PDV ne priznaje kao trošak. A što biste vi platili PDV i taj deo PDV-a plaćali iz indirektnog troška kad postoji mogućnost za oslobađanje PDV-a. Tako da, to je... Kada pa da partneri ne mogu ošto da zaslobođe za PDV-a i otpre malo i onda je sad novac kod nas, ali mi njima prebacimo taj deo, naravno su manji budžeti. I opet PDV neki plaći troši. Znate, za vas Kartefar sad grantuje to. Znači, nije direktna korene, nego dalje, male pa vi ste contract party u principu. Jeste, tačno. Ovako, kategorija troškova koje su prihvatljivi kroz lump sum ovih finansiranja su troškovi osoblja, odnosno staff cost, troškovi podugovaranja, subcontracting, troškovi nabavke dobara i usluga, to su sad u ovom novom pozivu purchase costs. Ranije su bili malo drugačiji, finansijska podrška trećim stranama i indirektni troškovi. Znači, to su svi troškovi koji su prihvatljivi i postoje neki, da kažem, generalni uslovi prihvatljivosti svih tih troškova, o tome ćemo pričati dalje. Znači, svi ti troškovi moraju biti obračunati u skladu sa ovom metodologijom iz one odluke koje sam vam dostavila na prethodnom slajdu i naravno moramo da imamo onu tabelu u kojoj upisujemo naš budžet ili koristimo kalkulator ako postoji. Šta to znači ako postoji? Postoje neki kalkulator i imat ćete posle za travel. Za travel cost se računa ta daljina između jednog mesta do drugog i tu imamo kategorije kad je actual cost, kad je unit cost, ali pričat ćemo o tome. I
koji su ti uslovi za korišćenje LAMSAM-a. Znači, već sam rekla, moraju biti na procenjenom budžetu projekta. Znači, ne možemo da kažemo za ovaj projekat, kao što sam rekla, treba nam 150.000 evra i eto, ja sam to tako procenio, negde će mi trebati, nisam uradio nikakvu detaljnu analizu, ali eto, bit će mi dovoljno, kao pokriću troškovi, to je to. Ne, znači, mi dostavljamo budžet po tim budžetskim linijama i to je u stvari taj iznos u LAMSAM troškova. I u skladu sa osnovnim uslovima definisanim u grant agreementu. Znači, ja sam vam stavila i link za grant agreement i to je taj član 6. Ja kad sam počela da radim na projektima, ja kad sam prvi put uzela grant agreement, evo ga ovde, pošto ja to mi je kao sveto pismo, ja ga svud sa sobom nosim, i tu su sadržane baš sve informacije koje, mislim, ne sve, da se razumemo, živimo u zemlji Srbije, pa neke stvari nisu ni regulisane, ni kod nas, da kažem, na pravi način, ali tu su sva pravila koje Evropa zahteva od korisnika sredstava. I kada sam uzela da čitam taj grant, nikad nisam obraćala pažnju na članu. Kad mi kažu, vratite se na član, taj tekom, Bože, kako ovi smaraju s ovim članima. Međutim, iz ove perspektive, kad čitam grant agreement, i to mi je moj najtopli savjet, vraćajte se na članove. Zato sam ja ovde za sve stavila u kom članu se nalazi u grant agreementu nešto što je bitno za LAMSAM. Zašto? Zato što opet kažemo, revizija može da traži, da kaže, ha, na što ste se vi pozvali? I onda kad imate, ha, pa to je član 6 grant agreementa, vratite na član 6, tamo tačno stoji definisano na što ste se vi pozvali i to je to, tu završamo priču. I troškovi finansijske podrške trećim licima takođe moraju biti deo LAMSAM troškova, odnosno deo budžeta i maksimalni iznos je 60.000 evra. Znači, vi možete dati finansijsku podršku, zbog toga su možda i za ove projekte mali budžeti, jer ste definisani kao treća strana. Osnovna podela troškova jeste da se troškovi dele na prihvatljive i na neprihvatljive troškove sa stanovišta Evropske komisije. I možda vam se ovakvom trenutku dele suvoparno, kao u osnovnoj školi, imamo troškovi se dele na, pa imamo po 1, 2, 3, 5, ali ovo je zaista jako bitna podela sa stanovišta toga šta smete da prikažete kao trošak, a šta nikako ne smete da stavite u troškove projekta, odnosno šta vam Evropska komisija prosto neće prihvatiti kao trošak. Ja sam uvek, kad kažu, može da dođe revizija, pa može da dođe OLAF na kraju, to je neki sud njihov za neke prevare i tako dalje. Ja kad čujem reviziju, meni nije dobro, a u stvari najgora stvar koja može da se desi sa revizijom je da vratite novac. Mislim, neće nikog da potroši. Ako se potroši, pare nisu problem, para nema. To je to. Tako da, samo prosto, ja se sećam kad smo radili baš tu reviziju i iznos koji smo mi morali da vratimo je bio 100 evra. Znači, tako da smo mi super smo bili, da, 100 evra i na kraju koordinator koji je u Lincu, Ars Electronico Linz, on se bilo kao, nas više košta ta bankarska provizija od tih 100 evra nego da vam vratimo, oprostili su nam 100 evra. Jesu naši revizori, su to revizori koji imaju ugovore sa Evropskom komisijom, ali smo imali sreću, pa je u timu revizora bio jedan Srbin. Tako da možda oni su imali razumevanje prema nama, ali je stvarno bilo jako stresno, naporno. Kada revizija dođe za Kreativnu Evropu, ona dolazi kod koordinatora projekta. I to je njihovo pravo, oni sede kod njih i oni listaju sve troškove, sve tabele za svakog korisnika sredstava. I ja znam da smo mi, to je, da kažem, tadašnja Kreativna Evropa, da smo mi morali fizički da nosimo registratore sa svim troškovima, svim popisanjem, tajim šifrima kod našeg koordinatora. I slali smo ih poštom i to su bili i ogromni, sveća se ogromni troškovi, poštarine, otpremenje, sve te silne dokumentacije u Lincu. Naprimer, za Horizon dolaze direktno kod korisnika i nikada ne rade reviziju samo jednom. Ako imate više Horizon projekta, oni će, ako smo već došli tu, da vam proverimo kako funkcioniše nivo institucije i to je to. A za Kreativnu Evropu je revizija dolazila kod koordinatora. Znači, ali on koji nosi kod projekat je trajao od 2014. do 2017. Oni su došli, sećam se, u februar 2020.
3 godine. Završio se 2 u septembru se završio, sećam se 30. septembra 2017. Oni su došli u februaru 2020. Sećam se, ja sam bila 8 mjesec trudnoće. To mi je bilo na... Absolutno. Pa oni uvaže izveštaj, oni će sve izveštaj, ali niko ne kontroliše te izveštaj. Vi predate izveštaj. Znači, izveštaj se slaže, vi ste ispali, niko nije gledao svaki pojedinačni trošak. Čak ni revizija, nego da sve troškove. Oni iz te tabele, oni odaberu, ne znam, 20 kategorija troška, 20 faktura, stav kost, najproblematičniji bio. I reći ću vam kako sam se izvukla za stav kost. To nam je bilo baš problematično i to sam ja i tebe se zvala da se nazve konsultovi, mi se znao šta radim uopšte, baš je bilo strašno. Da, i oni ispituju tih 20 linija koje su odabrali. I onda biti, aha, koje ponuđaš, ili imate 3 ponude, kako ste istražili tržište, sećam se da sam za neke retroaktivne tražila ponude, 3 ponude da ja dokažem da sam ja ispitala tržište i tako dalje, tako dalje. I kažem, imali smo stvarno sreću da smo samo 100 evra. Da kažem, ono što je super, neki partneri su vraćali neke silne pare. Koliko revizija traje danas? Možda par mjeseci. Oni su trajali mnogo dugo. Baš. Ne imate određen vremenski period da to... S tim što smo, na primjer, oni su... Oni rade nedelju dana jednog partnera. Taj konzorcijum je bio, da kažem, malo veći i oni su tipa 10 dana rade jednog partnera. I onda tih 10 dana znate da će da vas zovu non stop za sve što treba. I onda čak i njima nije jasno, ni koordinatorima nije jasno kako ste vi, jer vi poslujete po nacionalnom zakonodavstvu, koji se razlikuje od nacionalnog zakonodavstva Austrije, ne znam, Slovenije, Slovačke, ne znam, odakle su nam bili partneri. Tako da dok oni to ispitaju, dok usklade sa tim zakonima, a usto vam šalju da šalju ti nacionalne zakone, institucionalna pravila, znači sve pravilnike, sve što imate, a što je vezano za taj konkretan trošak. Da vi dokažete na osnovu čega ste doneli tu odluku, na osnovu čega ste platili baš tu fakturu, baš taj iznos u fakturi, na osnovu čega ste obračunali baš taj iznos troškova osoblja i tako dalje. Ne baš to tako. Oni... Mi praktično ne znamo da li oni posluju... Ne možemo da vidimo na osnovu izveštaja. Kada oni pošalju izveštaje, oni pošalju, da kažem, suvoparne izveštaje koliko su bili njihovi troškovi osoblja. I toliko. Da li je to bilo 100 ili 200 hiljada, mi ne znamo kako su oni trošili. Koji je njihov unit kost. A da li možemo da im tražimo da im dostavimo? Mi možemo da im tražimo da nam dostavimo. Ali to je na nivou kreativne Evrope, oni su tražili svoju dokumentaciju, na primjer Horizon Europe, apsolutno ne traže nikakvu dokumentaciju, osim tabele kako ste vi ta sredstva opravdali i sva dokumentacija kod korisnika, kod partnera. Ne kažem korisnika zato što je on korisnik, partner, beneficiary i tako dalje, malo terminologije. Revizija dolazi, znači, tu već 5 godina. 5 godina, jasno. Uvek dođe ili ne? Ne dođe uvek, ali ako ste srećni, neće vam doći ako ne budete možda... Konzorcijom. Koji je koordinator projekta, on. Ali sad ne znam da se to možda nije promenjeno na ovom poslu. Svakako uvek koordinator ima obavezu, oni završne revizije, mislim, plaća u budžetu koordinatora se nalazi na ovaj trošak. Da, ali vi prosto, kako ga kažem, vi možete da kažete nedostajemo ovo, ali toliko ići u dubinu, to zaista može samo revizija. Ali mi smo na tom projektu, da kažem, preživeli tu njihovu internu reviziju, odnosno to je eksterna revizija koju je angažovao koordinator. I to, on je proveravao dokumentaciju i to nije revizija Evropske komisije, znači to je razlika. To je revizija koja tako gleda, oni uopšte ne detaljno ne gledaju stvari. E onda kad dođe revizija Evropske komisije, oni vrlo dobro znaju pravila, mnogo bolje nego revizija u Austriji, na primjer, ili u Hrvatskoj. I onda... Da, oni
da isto duboko ide, ovo je na osnovu uzorka, da je prosto, pa ste imate 10 partnera, znači koliko je to, 3 godine, mislim to zaista, a ovaj, ovo, znači ide u dubinu. I ono što sad, ako i Marina dozvoljavate, jednu stvar, ovo što recimo znamo, ustanove u javnom sektoru imaju obavezu, znači podnižu zakon o javnom nabavkama i sve, znači organizacije koje se više od 50% finansiraju iz javnih sredstava. Ali ne zaboravite da donator, on zahtjeva, bez obzira da ste NGO, da ste neki drugi oblik, privatna kompanija, znači vi imate obavezu, jednu od tamo pozicije i obaveze je da u stvari vi racionalno trošite vaše sredstva. Znači imate obaveze da istražite tržište i da provedete taj proces, da pokažete kako ste vi to racionalno trošili pare tuđe i znači to je obaveza i vas. Iako vama zakon niste obuhvaćeni. Znači ja sam NGO, DO, za mene važi, ne važi zakon. Ne važi. Mi znamo ovde u javnom sektoru, znači da 20.000 dinara mi sprovodimo upit i pravimo neka TV-a. Znači, da ne kažemo ovim velikim nabavkama, gde znači ide na portal i se. Ali imajte na umu kad su ovaj donator u pitanju, a naravno to i ovi drugi, on znači zahteva da vi racionalno trošite sredstva. I to je taj proces. Mora da upite napraviti, mora da istražite. Ono, to je tu kao državnost, svi moramo za svaki dinar. Tačno. Ali ako imate javnu nabavku koja je sprovedena po nacionalnom zakonodavstvu, to vama daje jednu vrlo lepu zaleđinu za celu priču, jer ste vi ispoštovali neku proceduru koju je vaše nacionalno zakonodavstvo propisalo. Tako da vi ne morate uopšte da istražite tržište na taj način. Vi ste u tom slučaju čisti. Vi ste već kroz jednu nabavku istražili tržište. Zašto ste izabrali najpovoljnije ponuđače? To je najtransparentnije, to je najsigurniji način. Ako nemate javnu nabavku, onda morate da istražite tržište. Znači, to tri ponude s tim što... Ajde, o tome ćemo da pričamo malo kasnije, da nastavimo sa prezentacijom, pošto ove teme ja znam kad držim predavanje, to može da ode u širinu i nikako da se vratimo na samu prezentaciju. Znači, koji su generalni uslovi da bi neki trošak bio prihvatljiv u okviru lump sum kategorije? Znači, mora da biti definisan u okviru budžeta, to smo već apsolvirali, član taj i aneks 2. Aneks 2, u aneksu 2 se nalazi budžet. Znači, ja tako pamtim. U aneksu 1 se nalazi sve ono što je bitno za projekat. Koji su taskovi, koje su aktivnosti projekta? Znači, aktivnosti moraju biti pravilno sprovedeni od strane korisnika sredstava, odnosno partnera, u skladu sa aneksom 1 i rezultati moraju biti ostvareni u periodu trajanja projekta, to je onaj period koji je definisan grant agreementom, koji partner potpisuje sa odnosno koordinator sa Evropskom komisijom i evo ga tu grant agreement, možemo da ga otvorimo. Evo ga. Čemu se on razlikuje, on je sad vrlo objedinjen za sve programe, pa evo na sledećoj strani, znači su navedeni svi programi na koje se odnosi Grant Agreement, pa tu je prvo Horizon Europe i evo ga Kreativna Evropa. I tu imate, mislim, ima nekih 200 strana, 185, da? Evo ga ovde, znam i sama, to je to. Ja sam ga proučavala već. Nije ukoričen. A imam ukoričen na poslu. Ja svuda imam po jedan primjer na Grant Agreement. Tako da tu imate baš sve informacije. I da kažem, to je najsigurniji način da dođete do... Možemo da idemo dalje. Pa, iskreno da vam kažem, na grant agreement ne možete da utičete. Ja sam za to da treba da se pročita, stvarno, da vidimo šta nas čeka. I najlogičniji trenutak kada treba pročitati grant agreement je početak projekta. A šta se dešava, što ga svi čitaju na kraju kad rade finalne izveštaje. Ja kažem, tu ljudi prave najveću grešku. E sad, kad radimo poslove, mislim, razne poslove kojima se bavimo, dok dođemo do čitanja grant agreementa mora da nastane neki događaj koji nas tera da ga pročitamo. A da ga dobrovoljno sami pročitamo, to mislim, ja i po sebi znam da meni treba, imam milion drugih stvari, da kažem, preče u tom trenutku.
Ono što je, na primjer, kod mene specifično, odnosno kod mojih institucija, jeste što, a vjerovatno kod većine institucija, jeste što se nikad pravnici nisu detaljno bavili napravljati. Makar kod nas. Pravnici su pročitali pa da kažu, aha, imate tu i tu mogućnost. Ne može niko da utiče na grant agreement, oni su propisali takve uslove, potpiši ili ne potpiši, to je to. Ali pravnici se stanovišta usaglašavanja tih pravila i našeg zakonodavstva. Jer ja smatram da zaista pravnik mora da bude upućen u to kad pravi ugovore, da vidi koja vrsta ugovora je prihvatljiva za stanovište Evropske komisije. Da li je samo ugovor radi ili obzir dolazi neki drugi ugovori. Na koji način, pošto kažu da ako angažujete neko lice, fizičko lice, direktno kao korisnik, sve što on proizvede ostaje kao vlasništvo partnera, odnosno korisnika sredstava i tako dalje. I mislim da tu u stvari zapravo pravna služba treba jedan deo da se bavi i međunarodnim projektima. Tako da ja sam za to da se i kod nas uvede da pravnik jedan deo svog radnog vremena posveti međunarodnim projektima. Koje su budžetske kategorije u članu 6.2, a to je ona druga podela troškova, to su troškovi deljeni na direktne i na indirektne troškove. Direktni troškovi su direktno povezani sa aktivnošću na projektu i moraju biti direktno merljivi. Znači, samo ne znam što mi je ovde otišao 2 pa 3, nije bitno. Korisnik sredstava mora dokazati vezu između nastalog troška i aktivnosti na projektu. To su neki generalni uslovi prihvatljivosti, u svakom članu to tako stoji, a indirektni troškovi zapravo nisu direktno povezani sa aktivnošću na projektu i to su troškovi, oni su definisani kao flat rate, odnosno određeni fiksni procenat direktnih troškova za kreativnu Evropu, to je 7%. I šta to znači da tih 7% opravdanih direktnih troškova, opravdanih direktnih troškova, vi prikazujete kao indirektni troškovi, možete ih potrošiti baš na to kad se niste oslobodili PDV-a, pa PDV da pokrijete iz indirektnog troška, možete da platite zakup neki, struju, telefon i tako dalje, i te troškove ne pravdate Evropskoj komisiji. Kad dođe revizija, oni za te troškove i ne pitaju. Kod svakog paketa, ono koliko je opredeljeno za indirektni trošak, samo u okviru tog paketa toliko smemo da potrošimo ili na... Ne, na nivou budžeta. Znači ne moramo striktno paketa. Ne. U tih troškovima mogu i oni troškovi prebacivanje iz recimo euro dinara? Da, to su sve i... To su neprihvatljivi troškovi. Neprihvatljivi troškovi, njih plaćate iz indirektnih troškova. Bankarski transfer. Za indirektni troškov ne morate. Mislim, ja vodim evidenciju da bih znala na što sam potrošila indirektni troškov. Da, ima izuzetaka, a to je, recimo, ako imate, ovo nije slučaj, ovo su projektni grantovi, ali ako postoje operativni grant, dobijate od komisije, mislim od Evrope, znači oni to gledaju, znači, to su njihova sredstva, nije važno koji je poziv, slot i sve. Znači, u tom slučaju vi onda nemate, ili morate da razvajate, ili nemate pravo na... Već dobijate sredstva, mislim, indirektni trošak, to je ovo, misli se, hladni pogon, što bi rekli ekonomisti, ovo se drugo, struja, voda i ovo, što u odnosu na projekat neprihvatljivo, ali u tom slučaju, oni računaju, već dobijate sredstva za to. I onda morate kod tih operativnih grantova da prosto prikažete da ste već potrošili sredstva i onda se umanjuju indirektni troškovi za drugi. Iznimne situacije. To su vrlo specifični slučajevi, ali to je baš sve lepo objašnjeno u ovom grant agreementu, tako da, eto vam literature. Koji član? 6.2. Šalim se. Evo, direktni troškovi su troškovi osoblja, troškovi podugovaranja, nabavka dobara i usluga, finansijska podrška trećim stranama, dok purchase cost, odnosno troškovi nabavke dobara i usluga, tu su troškovi putovanja, opreme i ostale direktni troškovi. I to sve kad dobijete budžet, možda ovako ovo dela se suvo, prno, pa podela troška, međutim kad dobijete budžet, to vam je sve lepo, da, do D vam ulazi u obračun za indirektni troškovi, vrlo je lepo objašnjeno. I onda je vrlo, vrlo i lako da popunite budžet. Troškovi osoblja, od uvek omiljeno pitanje, posebno za javni sektor, jeste šta znači troškovi osoblja, kako vidi svoje ljude koji rade na projektu, možete da platite, odnosno da ne platite. Da ne platite, da radite. Da.
Troškovi osoblja su troškovi za ljude koji su angažovani u instituciji putem ugovora o radu ili su angažovani poslom nekog drugog akta. Ovo se više vezuje, da kažem, za druge evropske zemlje ili kada angažujete, da kažem, nekog, da kažem, iz ministarstva možda ili iz neke, da kažem, državne organizacije tog nivoa. Da bi se, znači oni, to su generalni uslovi za troškove, znači oni moraju da budu povezani sa aktivnošću na projektu. Šta znači da ako angažujete, ako zaposleni radi na tom projektu, morate da dokažete da je on radio zaista na tom projektu. Dokazujete na prvi način, kroz tehnički izveštaj, šta je on proizveo kao rezultat njegovog rada na projektu. To je onaj narativni deo koji pišu, da kažem, zaposleni koji implementiraju projekte, ali sa, da kažem, ekonomske, odnosno finansijske strane, mora da postoji jedna evidencija koja se naziva timesheetovi, gde je izabeleženo kad je on radio na projektu, kog dana, koliko sati i tako dalje. Ne mora da radi svakog dana, pun fond sati u tom slučaju, znači da je on full finansiran iz projekta i da sva plata njegove ide iz projekta, ali može raditi određeni deo radnog vremena na projektu. I tu postoji ograničenje koliko radnih sati, odnosno koliko radnih dana, to se promenjalo u odnosu na prethodni poziv, neko može raditi na projektu. O tome ćemo pričati kasnije. Samo slučaju full time zaposlenica, onda timesheetovi nisu neophodni. Timesheetovi nisu neophodni, ako neko full time, ali morate da dokažete da je on full time. Znači svi rezultati. Da je on full time radio na projektu, znači da vi njega zapošljavate, znači on ima ugovor i ugovor mu piše, on je angažovan isključivo u cilju realizacije aktivnosti tog i tog projekta, od tog i tog dana do tog i tog dana, svi rezultati pripadaju Evropskoj komisiji, nečakom korisniku i tako dalje. Znači to je sve definitivno, tu je onaj deo za pravnike, što je ono što je bitno za pravnike, zašto pravnik treba da bude, zašto on mora da bude uključen. Znači, nije nužno da revizija ne traži timesheetove, oni mogu da kažu, pa dajte mi dokaz, upravo to. Ali oni mogu, oni mogu da traže timesheetove. Dajte izveštaj njihov mesečni, to koje je radio. Mislim, toga ne oslobađa, mislim, morate tu vezu, što kažem, imate između troška i ovaj, da dokažete. Da, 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 ako je neko full time zaposlen, on ima pravo na... To po našem zakonu ima pravo. Oni ne propisuju. Oni ne plaćaju godišnji odmor. Oni kad vam daju s projekta, i to jeste problematično. I ja nismo imali slučaj, zaista nisam, ali kolege druge koji su radili na projektima imaju problem. Uglavnom privatne firme, kad pišu te odmore, odmor nije isplaćen, odnosno nije pokriven iz projekta. Onda tu može da nastane po našem zakonu, mislim, odmor ugovorom o radu je regulisano da minimum 20 dana maksimum i tako dalje. Bolovanje isto. Bolovanje isto. Ako prima nadoknadu 60% ili šta, mislim to... Tako da, na primjer, tu situaciju, ja bih, nemam dovoljno iskustva, nisam radila sa njom, pa bih i ja malo detaljnije ispitala, istražila sa stanovišta njihovih pravila, šta je prihvatljivo, šta je neprihvatljivo. Ja bih pitala uvek product officera. Pitali smo nije dvoje. Šta je problematično? Evo i sad imam problem sa project officerom. Što oni ne poznaju nacionalni zakon? Zamislite kad biste znali nacionalne zakone svih zemalja koje preciziraju na projekte. Imaju Evropsku uniju, pa onda zemlje koje nisu članice Evropske unije. Ja mislim da bi oni imali ne znam koliko zaposlenih. To nije moguće. I onda, kad ne znaju, u tim situacijama, ja uvek tražim neki pisani trag. Znači, negde gde uvek se hvatim za neko što, ne nešto što je neko zvanični, neki dokument koji je neko objavio, pa uvek mogu da se pozovem na njega. Da, u suštini meni je to onda jedino logično da zbog toga nije obaveza za full time osobe da se hvala timesheetova. Aha, vi hoćete, to je sastavnište timesheetova. A sad ćete vam kažem koja je raniji horizont i imao 1720 sati na godišnjem nivou. Kada vi saberete sve dane koje neko radi na projektu puta 8 sati, po našem zakonu je 7,5 sati, to je preko 1720. Tako da vam oni automatski isključuju taj odmor, to je sa stanovišta timesheetova. A 1720 je samo obračunska kategorija, u kom smislu vi godišnje plate ste delili sa tim brojem i dobili ste
cenu sata. Ali o tome ćemo pričati, sledeći slajd je baš za personnel cost i šta znači. Ali, kažem, kad vi omnožite realan broj sati rada puta 8, odnosno 7,5 u našem zakonodavstvu, to prelazi sigurno 1720 sati. A i da radi manje od 1720 sati, to opet nije problematično. Problematično je da radi više. I u timesheetovima nikad neće kazati da radi onako više od 1720 sati. Što znači da je on u svojoj instituciji radio jedan deo, jer on je to tako posmatrio, radio je jedan posao u svojoj instituciji. Sve ostale radio u projektu. Što znači da je u stvari on više sati radio na projektu nego što je smeo da radi, nego što mu dozvoljava i pravila Evropske komisije i nacionalni zakon. Tako da sa stanovišta toga, sa stanovišta timesheetova ne morate da brinete. Project officer neće da vam kaže, jer ne znam ni kako funkcionira srpski zakon, ali sigurno da pomnožite, dobili biste veće broje sati. Full time. A to je za dopunski rad, jesam dosta. Da. A ovo je rad u okviru radnog vremena. To nije dopunski rad. Jer ovdje je da moram da ga ograničim samo na 30% radnog vremena. Ja mislim da se donose odluke na početku onog projekta, da neko od vašeg osoblja će određen procenat posla koji obavlja utrošiti za realizaciju projekta. E sad, mi smo imali sa akademijom u Novom Sadu taj moment, da, znači, postoji taj preko, ali opet vezano za nacionalno zakonodavstvo, znači, može do 30% u odnosu na onih 100, pa je onda isto donošena odluka i rađen obračun, ali nisu mogli više od 30% da rade na tom projektu. Ali to ne mora da znači da, na primjer, imamo sektor za međunarodnu saradnju koji se bavi samo implementacijom međunarodnog projekta. Zamislite kad bi nas ograničili 30% radnog vremena radimo samo na projektu. Jednostavno donosi se odluka na nivou institucije. I nikad ta odluka nije definisana, on 10% radi na ovom projektu, 20% radi na ovom projektu, 30% na ovom projektu. Ljudi rade mnogo više nego što su deklarisani u timesheetu. Tako da, ali znači ti timesheetevi u stvari njima pokazuju koliko je neka osoba radila u... I, na primjer, imamo objedinjene timesheetove za sve projekte plus posao koji se radi unutar institucije i to nam ne prelazi nikad 1720 sati godišnje. To je zaista benje. Ja sad imam drugu vrstu pitanja vezano za ovaj pragove uslove. Ne znam da li se to uopšte odnosi na ljudske resurse. Ako imamo u budžetu nekog projekta da prelazi određenu svotu u pitanju ljudski resurs, da tu sad postoji neka obaveza, ako se traži onaj nivo male nabavke, lupam da raspišemo konkurs za neko radno mesto ili ono da pribavimo više biografija, da bismo dokazali da smo i tu nekako napravili adekvatnu selekciju. To opet podleže nacionalnoj regulativi. Evo mi ovde u Filmskom centru, naravno naše redovne ugovorci, imamo i sve saradnice u redu, mi sprovedemo nabavku u redu. Za ugovor o delu. Moramo da sprovedemo i to je za čisto. Za ugovor o delu, institucija. Da, ali ovde, ako dolazi saradnik, mislim, NGO sektor, zapošljava kada ima projekat, tako, i sa druge strane, kada nema, onda su na leru. Tako da jeste, ima smisla, recimo, da dovedete saradnika, koji će biti full taj finansiran, da sprovedete, naravno, intervjua, napravite intervjue i da angažite osobu koja. Ali ne moramo javno objaviti u Space, a ako smo naveli u samom predlogu projekta lice koja bi nam obavljalo taj posao, imenom, prezimenom i priložili biografiju, onda to može da prođe bez toga. Osoba koja je eksterna. Da. Ja mislim da samo javne nabavci podlažu, čini se ugovor o delu, vi možete da angažujete ljude na ugovor o autorskom delu.
apsolutno. I samo je bitno da pratite zakon autorskim i srodnim pravima. Šta da, obavlja autorski posao. Da li vam je to zaista autorski del? Yes. Jer tu će da pravi problem naše zakonodavstvo. Yes. Evropska komisija neće da ulazi toliko duboko. Ali ako vam dođe neka domaća kontrola, se kaže, aha, ok, šta vam je tu autorsko delo? Vi ste, zato što smo to porez da obrisimo ugovor autorsko delo najniži od svih. I ljudi obično angažuju preko ugovora o autorskom delu. Da, namerno, i to su poslovi koji zapravo nisu vezani za proizvodnje nekog autorskog dela. Tako je zakonom je tačno definisano šta se smatra autorskim delom. A svi se vezuju za bazu podataka, proizvodnja baze podataka i onda se to... Da, a jel može sad kod, konkretno kod prevoda, pošto jesu autorsko delo i tako dalje, ali da li ima mogućnost, ona opcija da se preko agencije za prevođenje sve samo vodim računa koja imate, imate posle, imate posle na slajdu baš to što je prevođenje, koju kategoriju troškova spadaju. Ako niste tamo opredelili u onom prvom A sektoru, ne, ne, u nekom drugom, da, da, samo što, znate šta me još zanima, znači mi smo pisali iznos po stranici, ali se jednako ne plaća recimo prevod proze i prevod poezije, jel moram da stavljam u ugovore da se negde vidi koliko je strane i koja je cena to? To vam stoji na... Moram da stoji da, u akta i na računu. Ako sam u prvom onom stavku broj radnih dana, isto mora da stoji u ugovoru koliko je radnih dana. To ću sve sad vam dobro, da ne evo idemo. Okay. Idemo na sledeći. Znači šta... ja neću da vam pričam ove generalne uslove prihvatljivosti, oni su uvek isti, znači da je nastao u vreme trajanja projekta, da je povezan sa aktivnošću projekta i mora biti u skladu sa nacionalnim zakonodavstvom, kolektivnim ugovorom i ugovorom o radu. Šta sve ulazi u troškove osoblja, znači u, da kažem, taj godišnji iznos, odnosno mesečni iznos, sad je novi poziv, pa je da kažem to sad mesečni iznos. Imamo neto platu, neke fiksne naknade, varijabilne naknade, to su, na primjer, bonusi koje poslodavac isplaća svojim zaposlenima. Ali šta znači da su ti bonusi isplaćeni u skladu sa nacionalnim zakonodavstvom, u skladu sa kolektivnim ugovorom ili sa nekim institucionalnim pravilima, da to nije vezano samo za evropske projekte. Jer neko sad kaže, ja ću sad iskoristim taj stav, pa ću da isplaćam neke bonuse samo zato što neko radi na evropskom projektu, to nije dozvoljeno. Porezi, doprinosi i posebne neke pogodnosti koje zaposlene imaju, kao što su napisali sam vaučeri za ručak i tako dalje. Znači, kad se sve to sabere, to ulazi u gross salary, odnosno tu bruto 2 platu. Pošto kod nas postoji bruto 1, ali ovo je, pričamo o bruto 2, o bruto 2 zaradi. Znači, porezi, doprinosi i na teret zaposlenog i na teret poslodavca i neto zarada, to je ta ukupna mesečna naknada na osnovu koje se vrši obračun. A obračun se vrši na sledeći način. Znači, personnel cost je the equivalence, to je onaj broj iz, koji se koriste kao obračunska kategorija. Ovaj 215 je maksimalni broj dana u toku godine koji jedna osoba može da radi na projektu. To je tih 1720 sati, sad su to preveli na 215 dana i više se ne koristi hourly rate, sad se koristi daily rate. I onda taj šitove samo po danima pravimo, tako, ne po satima. Da, da, sad se pravi po danima. E sad, mi na nivou instituciji dalje vodimo po satima, zato što imamo različite programe, ali ćemo morati da uskladimo i da bude po danima. Onako. E sad je to problematično, kako sad 0,3 dana smo radili ovaj mesec, ali dobro, mislim, to je, da kažem, opet neka obračunska kategorija. I deli, kada se taj broj pomnoži sa daily rateom, odnosno tom stopom, i on se dobije kada se stvarni troškovi tokom meseca, to su ono što sam navela, neto plata plus porezi, doprinosi i tako dalje, podeli sa definisanim danima, maksimalnim danima, onda se dobija personal cost. Znači, to je u stvari obračunska kategorija. I sad ja sam htela da vam izvučem primere kako se računa taj daily equivalence, po kako se računa daily rate, ali to je stvarno jedna vrlo prosta matematika i stvarno sve imate u grant agreementu, znači sve moguće primere. Ako neko radi 100%, ako neko radi polovinu radnog vremena u instituciji, ako znači ugovor o radu mu glasi na 100% radnog vremena ili radi polovinu radnog vremena kod vas, a polovinu kod nekog drugog poslodavca i tako dalje, znači to je taj working time faktor, na primjer.
Znači, sve imate stvarno, da vas ne bi, mnogo bi dugo trajalo ovo ako bismo radili sve te primere, ali ukoliko želite, ja mogu da ih spremim za sledeći put, pa da eventualno prođemo i te primere uz ove praktične stvari za to je sve. Ako su nam u ugovoru definisani, sad već kroz budžet spremio da se samo njih držimo, tako? Jeste. Znači, vi imate svoju mesečnu naknadu, podelite sa 215 kroz 12. Znači, ukoliko ste 215 danete maksimum kroz 12, to vam je za taj jedan mesec i to vam je i to vam je taj ideju rit. I to pomnožite sa brojem dana koliko ste radili na tom projektu i dobijete personalnu kost za tu osobu, pa onda za sve osobe i to vam je ukupan trošak osoblja na projektu. Druga kategorija jeste troškovi fizičkih lica angažovanih po drugim. To je uglavnom za, to su druge vrste ugovora, da kažem, kod nas. To su fizička lica, u ovom grantu kaže da su to samo zaposlena fizička lica, koje su samo za, self-employed, tako piše, fizička lica. Preduzetnici kod nas. Ali, mi smo angažovali ljude koji nisu zaposleni. Direktno smo ih angažovali, to su eksterni saradnici za radni projekt. Nekim drugim ugovorima. Uglavnom su to bili ili ugovori o delu. Pa kod nas imamo problem za ugovore o delu, zato što imamo međunarodnu saradnju, ceo sektor, pa je vrlo teško da izdvojimo neki specifični deo koji će ta osoba da ima neko specifično, da kažem, znanje koje može da... Pa na kraju nam i taj ugovor o delu nije. Ugovor o autorskom delu takođe dolazi u obzir. Ugovor o privremenim i povremenim poslovima ređe. Ali to su te neke, da kažem, vrste ugovora na osnovu kojih smo angažovali fizička lica za rad na konkretnom projektu. Može o dopunskom radu? Može ugovor o dopunskom radu, da. Ali tu morate da pratite onda onih 30%. To je ograničeno našim zakonom o radu i onda to morate da volite računati 30%. Odnosno da u timesheetovima ne smete da pišete veću količinu ranih sati od toga je zakonom propisana. Šta je ovde bitno? Kad zaključite ugovor, opet ja kažem, to je pitanje za pravnika, ali taj deo sam ja sa pravnicima radila. Znači imamo tri stvari koje mogu da dođu u obzir i tri stvari koje mogu biti navedene u ugovoru, odnosno može biti navedene dve stvari, to je daily rate u ovom slučaju, odnosno cena dana. Znači, vi zaključujete ugovor sa fizičkim licem i kažete ugovor će obavljati za potrebe tog i tog projekta u periodu to i to. Cena radnog dana je tolika i tolika. Ali kako smo odredili cenu radnog dana? Onda će Evropska komisija da dođe da kaže ok, super, ali kako ste vi dali nekom 10 evra da mu je sat, odnosno 80 evra da mu je dan. Onda vi kažete, ja na tom projektu imam lice koje je stalno zaposleno kod nas koji obavlja taj posao. Lice koje sam angažovao će obavljati isti ili sličan posao. Znači, morate naći neku vezu, odnosno neku konekciju sa poslovima koje obavlja neko koje je zaposlen u vašoj instituciji ili da ta osoba i ne radi na projektu, ali da ima neko stručno znanje. Znači, da, evo, na primjer, na fakulteti mi je to vrlo jednostavno, imate zvanje. I kao što angažujete nekog spolnog saradnika koji je istom zvanju. Ja sam imala taj slučaj. Koji je istom zvanju, kažem, ok, ja nemam njegov cenu sata, tako u tom trenutku cenu sata, ali imam cenu sata za profesora, docenta i tako dalje, neko koji je u istom zvanju, koji radi na projektu ili koji radi na fakultetu. Ja izračunam, preračunam tu cenu sata i ugovorom napišem tu cenu sata. Znači, da jednostavno morate da dokažete postojanje veze između te cene sata koje stoji u ugovoru i poslova koje to lice obavlja u vašoj instituciji, odnosno na projektu. Znači, mi smo to tako, tako smo uglavnom, lice koje je angažovano sa strane ne obavlja samostalno neki posao. Uglavnom obavlja uz neko lice koje postoji u instituciji, onda ga mi vezujemo za cijelu sata tog lica. Drugu stavku koju možete staviti u ugovor je njegova fiksna naknada. I kad stavite, meni neko radi i ja ću njemu da isplatim bruto 300 evra i on će raditi po ceni sata 10, ja znam da će on meni raditi 30 sati mesečno. Ja 30 sati prikažem u timesheetovima, ja sam pokrivena. 30 sati timesheetovima, 10 evra cena sata, 300 evra isplaćena naknada, u mom
finansijskom statementu, odnosno bankovnom računu, stoji da sam ja njemu isplatila 300 evra bruto, imam obračun iz financije, iz računovodstva, da je njemu isplaćeno zaista taj iznos i tu se cijela priča završava. Ili možete da kažete, aha, on će raditi cena sata 10, radit će 30 sati, to mu stoji ugovor, vi mu isplatite 300 evra i opet je cijela situacija čista. Znači, mi smo se vezivali za neku stvar, jer jednostavno za sve što, ja bar tako radim, za sve što, svaku odluku koju donesem, ja kažem ok, ali šta je dokumentacija koja potkrepljuje tu odluku? Znači, šta ja moram da priložim ako mi dođe revizija i ako me pita zašto si baš isplatio 10 evra, 20, 30. Tako da to su te vrste i imamo druga kategorija, to su seconded persons, to su lica koja, mi nismo imali situaciju, ali to su lica koje su zaposlene kod nekog trećeg lica, ali ga korisnik sredstava angažuje za rad na projektu i ne plaća zaradu tom licu, tako bih drugačije. Znači njega angažuje neko, imamo firmu A, koja je korisnik sredstava, i firmu B. Firma B ima nekog svog zaposlenog koji je ustupljen firmi A i firma A nije obavezna plaća njegovu zaradu. Ali taj iznos naknade koju plaća firmi B spada u troškove osoblja, odnosno na taj način se definiše kao trošak osoblja. Znači ne spada one druge kategorije usluge i tako dalje, nego je definisan baš u ovoj kategoriji personal. I da li se više nikoga ne zanima šta da drugi? Da li plaća da. Neku dodatnu naravno? To je kao u vidu refundacije njegovog angažmana. Ne, to, samo. To je visi, to je ne, visi. Ne. Ne potpisuje ugovor to lice, ona je i dalje zaposlena kod firme B. Između pravna lica, da. Da, postoje. I je potrebno da nam postoji ugovor više i na osobe koja će raditi. Apsolutno da, ali u grant agreementu kaže može, ali ne mora da stoji iznos naknade. Ali vi tu naknadu, ja bih uvek stavila, znači meni je to uvek da stoji za koliko novca je ta osoba angažovana, jer ona radi po pravilima korisnika sredstava. Ona više nema nikakve dodane tačke sa firmom B. Znači i rezultati pripadaju korisniku sredstava rade na projektu. I koja je za vas sada ćemo dođemo do ovaj, jer kod servisa ti plaćaš uslugu pravnom licu i tebe ne zanima ko ti radi u tom pravnom licu. Ti plaćaš uslugu. On tebi isporučuje uslugu kao što ti isporuči neki drugi proizvod. A ovde baš specifično lice, fizičko lice, znači samo prelazi iz jedne u drugu firmu, korisnika, možda ne mora da bude firma, možda bude javni sektor, kako god, znači samo prelazi, ali fizičko lice radi na aktivnosti, na projektu radi. Nije usluga koju pruža neko drugo lice, nego on ustupa, znači bukvalno to su ustupljene osobe. Ali to ima veze onda recimo sa tim prevođenjem preko agencije? Ne, to je baš klasičan servis. To je baš klasičan. Pričamo tačno razlika između servisa, znači te usluge i angažmana ljudi je sledeće. Sve što je kod angažmana eligible, znači prihvatljiv trošak, a ovde je cena. Znači kod usluge cenu ugovara, a ovde je trošak rada. Znači, to su dve kategorije. Znači, ovde je znači, angažovanje ljudi, kroz ISO, ta angažovana osoba popunjava taj imšitak, mislim, prosto dokazuje svojim radom, što kaže Marina, izveštaje o progresu i tako progres report pravi. Znači, ovde je prihvatljiv trošak rada, a ovde je cena. Cena usluge, tu je razlika. Baš, to ste baš lepo. Ja bih samo da uletim s jednim pitanjem oko timesheetova i svega ostalog u ugovoru. Sad imamo one varijante remote, da se radi od kuće i tako dalje. Kad imamo timesheetova i to sve, jel može da stoje ugovoru? Pokrivenje i rad od kuće. Pokrivenje, znači može da stoje ugovoru da deo posla će možda obavljati online ili na radu od kuće, ali da se plaća dobro. To je apsolutno prihvaćeno. Time, im baš grant agreement time. Nešto nisam videla, ali ja sam krenula da ga čitam, ali nisam bi iščitala do kraja, pa sve nešto. Da mu kažem. Naći ću ja sama. Te ovde. Telebooking. Hvala. To vam je. Article 7. Cenni član. Ako odobre ta sredstva, ok, ako je dobro da se
rada u Hrvatskoj, pa da izračunam koliko će on časova držati kod nas, master klasa ili šta već, da bi mu formirao iznos plus poreze ili šta već. Ja iskreno mislim da vi treba da gledate cenu sata koji u vašoj instituciji ima taj neko koga vi dovodite, znači za neko slično rad, a koji je, na primjer, profesor. Sata koja je razlika? Pa ja znam. Ali objasnite. Ja bih odgovorila pitanje finansijskog menadžera i koliko je budžetirano. Da su uopšte, evo, mislim, radila u NGO sektoru, koliko je budžetirano, toliko ima. Mislim, bruto. To je to. Mislim, ja znam da je problem. Ali postoji neki specijalni slučajevi kada se angažuje neko van teritorija zemlje i onda ja bih se konsultovala opet sa project officerom ili sa... Mislim, a vi sad pričate o budžetiranju projekta. I mislite, o isplati konkretno, mi dolazimo sad u realizaciju projekta. Mislim, vi te, ako već znate da ćete ga angažovati, vi nekako budžetirate to... Da. I obrazložimo to tako, jel? Da, ovo taj budžet koji ću da plati mi na slučaju ću da pravdam to, ako ne mogu da vežem sa mog profesora koji daleko manje plati njega. Tu postoje specijalni... Ovo što su svi, kad je umetnost u pitanju, on ja sam sad najdje, ja ovo ne cene, ovo reći, ali ima što... Svako žari za sebe najviše. Koordinacije, gde su tu praktično to angažovano, mislim da bi išao u drugi deo projekta koji se baš odnosi na aktivnosti, on nije zaposlen. Ali u principu, koliko platiti nekom dnevnicu, to je problem, jer neko, naravno, kad zovete eksperta, mislim, tu možda... To je njegova cena, mislim, ali ovde delikatno jeste, ali isto prosto mora biti, ne sme biti ekstreman. Ja mislim, ne znam da li postoji, sigurno u Poraženu ima i korektivni faktori, ali tako? Imaju, da. Ovaj, te po zemljama i to, ali mislim, treba, ipak je to oni nas posmatraju kao jednu zonu, mislim. Ali zato, postoji neka kanima. Baza, kako da kažem, internacionalna gde se to gleda? U smislu tih visina... Da, ili nacionalna. Ima Evropska, ona Excel Action, ove, njihove, oni imaju za svoje eksperte i to, ali to da, su... Da, ali to su baš za specijalne programe i za specijalne aktivnosti. Naprimjer, kada vas angažuje Evropska komisija da radite kao ekspert za, naprimjer, etiku, oni apsolutno imaju iznos koji isplaćuju po satu ili po danu za ljudi koji se bave, koji su, da kažem, eksperti u toj oblasti. Znači, ali ja mislim da i oni imaju i tabelu po zemljama. Znači, da li oni pripadaju Evropskoj uniji ti ekspert ili ne pripadaju, jer oni smatraju da oni te pare troše u svojoj zemlji i onda oni gledaju taj neki ovaj, faktor, da kažem. Ali opet je to sve zavisi od konkretnog programa i konkretnih pravila Evropske unije. Ali za ovo stvarno, mi nismo imali neku situaciju, jer je stvarno nelogično da nekom ko ima 5000 evra platu, da možete mu isplatite samo polovinu iznosa, zato što je taj iznos, ne čak i polovinu, ali nebitno prihvatljiv kod nas u Srbiji, jer se opet one su u Evropskoj uniji i tako dalje. Apsolutno. Meni najlogičnije kada aplicirate za budžet da automatski navedete da ćete, jer nemate eksperta tog kapaciteta ovde, jer je po nečemu specifičan, ali onda da obrazložite tu vrstu specifičnosti i zašto ga plaćate po njim, pa ako vam bude prihvaćeno, ako je deo ugovora. Vi istražite pre aplikacije. Istražite i grant agreement, šta piše tamo. Postoje specijalni slučajevi za angažovanje eksperata i iz drugih zemalja baš, gde ti troškovi njihovi zaista mogu biti prihvaćeni kao u punom iznosu. To je Kiprivatska region, znaš, nije baš EU onako, bliže su nama nego... I ono što je, na primjer, prihvatljivo kod kretanja Evrope jesu troškovi za volontere. I tu postoji, opet sam vam ovdje ubacila jednu deklaraciju gde je tačno definicija ovdje prepoznata i Srbija. Sad ja moram ovako, pošto...
traje dok dođemo, opet tu imate u okviru ove odluke. E, ovo su koliko je za po zemljama. Mi smo doli na kraju, odnosno ovde, i kod nas možete platiti vouchere 45 evra po dan. I možete podeliti sredstva za volontere, i to do sad nikad nije bilo definisano na taj način, nikad nisu bile prihvaćeni kao troškovi, nikada nije ni stajala unit cost, bar u ovim programima kojima smo mi. Tako da ovo mnogo poziva su uključene volontere. I oni ne ulaze u one indirektne troškove. To smo posle kad budemo radili budžet, troškovi za volontere ne ulaze u indirektne troškove. Znači oni, po toj definiciji, ne spadaju u direktne troškove. Znači oduzme se sve, znači od A do D, znači ali to kad budemo radili budžet, pa će biti jasno šta spada u A, B, C, D, a volonteri su. I znači koliki su troškovi za volontere, znači jedinični troškovi, to je ovaj unit cost 45 evra puta broj dana rada na projektu i toliko. Ukoliko, na primjer, nekog volontera šaljete na službeni put, to ne spada ovaj troškov volontera, nego ide direktno trošak putovanja. E, troškovi pod ugovaranje. Za ovaj misterija. Šta je podugovaranje, pošto, da kažem, naše nacionalno zakonodavstvo ne prepoznaje taj u ovom obliku termin podugovaranje? Podugovaranje podrazumeva da jedan deo radnog zadatka poverite nekoj drugoj instituciji, pravnom licu, koja će taj deo zadatka uraditi za vas. Ono što je bitno, da nikada ne smete podugovaraču dati suštinski bitan deo projekta, nešto zbog čega ste vi kao institucija dobili projekt, nego neku, da kažem, aktivnost koja nije toliko bitna. Šta se navodi kao najveći primer podugovaranja jeste kada organizujete neku konferenciju, pa ne želite sami da je organizujete, nego platite firmu koja će za vas odraditi apsolutno sve što ima veze sa organizovanjem konferencije. Zakupiti prostor, platiti catering, obezbediti tehniku itd. Znači, to su troškovi podugovaranja. Znači, vi u vašem planu rada na projektu imate organizovanje završne konferencije u tom projektu, vi taj deo aktivnosti, pored svih ostalih aktivnosti naravno, vi ste taj deo aktivnosti ustupili nekom drugom pravnom licu koji će to uraditi u odnosu na vas. Šta je bitno kod podugovaranja, a to je da su ispunjeni normalno svi uslovi generalni, a druga stvar jeste da su troškovi podugovaranja zasnovani na principu best value for money. To je ono best value for money. Evo, to piše bolje. Šta to znači? To je ono istraživanje tržišta. Da ste vi podugovarača detaljno istražili. U smislu, ukoliko vi već imate javnu nabavku za podugovarače, pa se bavite organizovanjem raznih događaja u okviru vaše institucije, pa ste sproveli javnu nabavku, u toj situaciji je, mislim, sve čisto. Međutim, ukoliko to nije, vi morate da istražite podugovarače, da obezbedite da će neko da vam da najbolji kvalitet, s jedne strane, s druge strane, najbolji odnos cene kvalitet ili najnižu cenu. Uglavnom idu na najnižu cenu, zato što je to najsigurniji način, obezbedite nekoliko ponuda, odabrali ste ono koje ima najnižu cenu. Međutim, ne mora da znači da ćete uvek odabrati neko koje ima najnižu cenu, ukoliko je kvalitet usluge koje on pruža znatno lošiji od kvaliteta usluge koje je neko drugi pruži. Ali tu morate da na neki način dokažete da je to najbolji kvalitet usluge, što je jako teško dokazati. Evo, Ana, klima glavom. To je nas, na žalu, zakonodavstvo, to je ono manjkavost u kojoj insistira Ina, znači da vi, zakon nije to definisao kako su parametri, merljivi, i samo merljivi, možda u nekom istraživanju ima taj background, ekspertiza i sve, ali kad ovde kod nabavke, te mi na kraju izvlačimo više šira, mora da vam kažem, najboljeg ponuđača za prevoz, za avione i to. Na kraju, pošto svi ponude 0,2 dinara po prevozu, i onda vi, bukvalno one kinder jaja, stavite i onda iz šešira vadimo najdovoljnijeg. Eto, to je problem, što to nije na nacionalnom nivou regulisano. Eto, to je problem. Kod nas vrlo često problem da se genijali. Jeste. Što sam rešao?
ponovo raspisuješ nabavku, a propada ti da. Možete opet dok ne nađete neko krade vreme sa projekta, da vi treba sad da, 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 vi to razmišljate, onda vi zašto se ne javite, onda na listu cena opremiska, verovatno to. Ili je, nije dobro oglaš, mislim, ima tu u različitih javnika. Teo specifikacija nije lepo urađena, na primjer, ili, ne znam, još posebno neko ima rok za žalbu, pa se neko od ponuđača žali, pa to ide u nedogled, dok se odgovori na žalbe, dok šta, i onda naravno projekat vreme curi. Ono je to što vi treba da staviti za subcontracting, ne iznos, nego i ponuđač. U aneksu 1, jeste. Da, u predlogu projekta morate napisati i ime podugovarača. Ali, to je proces. Ali postoji mogućnost da postoji mogućnost specijalni slučajevi. Tada vi tražite amandman na grant agreement, znači kad krene projekat i tražite amandman na grant agreement da dostavite ime ponuđača ili ima specifični uslovi kada vi pravdate projekat i onda u tom podnošenju finansijskog izveštaja vi kažete imala sam to pod ugovarača i molim project officer da dostavite dokumentaciju i tu postoje veliki rizik da ga ne prihvati. Znači vi ste već, trošak je nastao, vi ste ga platili, prijavili ste ga tek onda kada ste prijavili kada ste popunjavali finansijski izveštaj i onda on može da odobri, to su specijalni uslovi, ili može da vas odbije. I onda što ako uradim istraživanje tržišta, imam tri ponude i odabrala sam ga na osnovu najniže. Mora samo da bude jednostavno da bude vidljiv ponuđač. Morate da obavestite project officera da imate sad kontrakt. Što kažu pravila? Ali zar ga nismo obavestili onog trenutka kad smo napisali da ćemo to raditi kroz sad kontrakt? U prilogu projekta. Da, vi ste u predlogu projekta, vi pišete pod ugovaranje, pišete iznos, planiran je neki iznos, znači da ste mislili. Morate, mislim, ako nemate... Ako nemate, ali oni, i onda šta? Ali oni kažu da u aneksu 1 mora da bude naveden i sa kontraktom. I šta samo da dešava? Ako ne prođe... U realizaciji projekta, ako smo napisali i ako je prihvaćen taj podugovarač, ali mi onda provodimo izraživanje tržišta i javnu nabavku. Ali vi ste pre toga već, imate nekog ponuđača, vi ste već pre toga. U suštini imam stavio taj dah, mislim tako smo to tako komunirali. To se kod nas zove na nešto. Pa ne, zato što ovde znači, ja se kaže da se stavi ime. Ako prođete, vidite s tim, znači šta možete, jedino da nekako namestite još dve ponude od koja ćete... Ovde pričamo o ovoj stvari, što kako Marina kaže, deo aktivnosti. Znači, značajni deo aktivnosti, kažemo značajni deo aktivnosti ovog... Znači, ne pričamo mi o nekoj usluzi da smo kupili sve. Ne, bilo, ne pričamo, da. Pričamo u segmentu istraživanja neko, ne znam, intervjuisanja. To već kad pravite projekte mora da znate partnera, tako da kažem, na projekte, koji će uraditi samo taj segment. To je ta logika za... Ali, znači, nama je prošao ceo ugovor, mi smo pisali samo subcontracting, nismo navodili nikog. To je nešto, to opet zavisi od one usluge koje sam sam... I sad, ako imam štampariju, ja vršim istraživanje tržišta, pribavim tri ponude i nije dovoljno da imam da dokažem taj proces da sam uradila, nego moram njih pre toga provjeriti da vam dobro razumem. Za sve dokazati taj proces. Znamo da to je prosto, to morate da uradite za svaki trošak. A da li je štampa? Da li je štampa sad to radi? Ne, zavisi šta je tebog projekta. Da, to je to segment, zato što je vaša aktivnost proizvodnja knjiga. Ali zato što je usluga štampa, toko kaže konkurencija, postoji tržište, razliku od neke instituta koga ima jedan ili dva, to je u tom smislu druga vrsta subcontractinga. Ovo je tačno, ovo je specifična, znači projekt, ovo što o čemu Marina priča kod researcha i to je vrlo delikatna stvar. Znači vi outsourcujete nešto što će biti deo vašeg projekta, ali ipak nemate taj segment, da nemate tu uslugu, struku, to, nemate drugi istraživača, nemate to. A ovde pričamo o štampi koja je ogroman deo budžeta vuče vašeg i deo je vaše aktivnosti, ali postoji tržište, mislim, konkurentnost. I to tako da vi tu radite tu vrstu, ono što mi pozivimo javno poziva,
da dostave poštu, jer ne znam, 20, 30, 40 hiljada ide na štampu. Ali samo da vam kažem, ako ste vi prethodno yes. i raspisali yes. javnu nabavku i dobili nekog ponuđača, i tog ponuđača, apsolutno, to je apsolutno prihvatljivo da tog ponuđača stavite kao podugovarača, jer ste već imali prethodnog iskustva, prethodnosti stavili, znači to je samo jedan korak unazad, prethodnosti yes. istražili tržište, i tu se završava. Ja kažem, sad ga ne imamo zato što ova NGO sektor, da. Mi nismo imali obavezu yes. da raspisujemo javne da. Nabavke. Samo proveravam da li sam dobro yes. razumela. Znači, ja uradim sad istraživanje yes. tržišta, pribavim yes. 3, 4, 5 ponuda, prihvatim da. Ili najjeftiniju ili ono koji mi nudi yes. najveći, najkvalitetniji, yes. ono kako da kažem. Yes. A šta, jel moram da obavestim zapravo oficera ili nekom za to ko mi to radi? Vi ćete u izveštaju kada budete radni paket pravdali, vi ćete navesti to. Obrazložiti. Da, je, da, i to je sve tamo, čisto, tamo, znači ne moram da to pitam. Štampe, vi ćete to obavestiti. Ukoliko podugovarač nije definisan u grant agreementu, koordinator mora zahtevati amandman na grant agreement. Znači, vi pišete koordinatoru i onda to introduced it in the annex, znači u cilju da se uključi u aneks 1, član 39, ili da naznači u periodičnom izvečaju, to je simplified approval procedure, to je samo to strana, to što je 56. Simplified approval procedure, new subcontractors, znači ako ste imali nove podugovarače, vi obavestite u periodičnom izveštaju i u ovom drugom slučaju snosite rizik da granting authority, odnosno project officer Europska komisija, možda neće odobiti novog podugovarača ili će vam odbiti troškove. Znači moram da uradim praktično nešto kao aneksu. Evo ovde slobodno pročitajte, to su nam procedure, naznačeno je. Znači šta morate da ispunite da za podugovarač. Znači šta u suštini, pošto ovaj vruće veliku cijestu bi trebala da bude štampa. Štampa je nekako deo aktivnosti. Ne, to su ostale deo, troško da, ostale deo. Da, ovo je kod njih prevodilaca. Kod njih je da je to deo budžeta čitav. Znači to ima aktivnost. Proizvodnja tih, mislim. Da, to je to zakon. A da, da, da. Mi svakako imamo to već jako malo. Ja samo to koje sad ustavim, sad što je već uradio. Te kad se javne nabavke napravljaju na fakultetima, one se samo vezu za taj datum kada su obavljene toku tog istraživačkog projekta, tako da se nezavisno ako su određene pre nego što je sam projekat počeo. Pa da, one moraju imati pre nego što je projekat počeo, da biste na... Vi ste uradili sad već na javnu nabavku za neki projekat. Štampe iz razloga što... Da bi videli koji će budžetu staviti. Kada se prijavite na konkurs, navodite to koje je prošlo, već sistem, i samo za cifru to šta će biti štampano, a kad pitaju zašto ono, evo, zato što je prošlo javnu nabavku, već s njim sarađujemo, mislim, ja konkretno pričam u našem slučaju, pošto smo kao državna ustanova, i mi moramo za svaki dinar već da imamo javno projevo za javno nabavku, bez odreda na što da imamo. Uvijek je taj, ja ne mogu, po našem zakonu, drugog dana možemo da bi štampa, kad je ovo je prošlo javno nabavku. Tako je, ja to je jedna stvar. Da, ali Ana, ako ste problem, primjer, da se u javnom zemlju se prišljava nabavka, vi morate imati da imate dobiti to. Jeste plan. Vi ne možete plan, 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 on koji je već prošao bude angažovan, samo moramo nekako da povećamo iznos šta ćemo raditi ili prethodni iznos. U vašem godišnjem planu, ako se planirate dobro, vi morate da planirate eventualno i grad. Znate, sopstvena sredstva isto upućene su u planu. Izmena plana. Tačno, i to je tačno. Izmena plana nabavke, izmena i finansijskog plana. Mislim sad zavisi da li ste direktni budžetski korisnici ili niste, pa onda ide na apropijaciju kod direktnih, ali mi smo indirektni, pa mi imamo mogućnost da menjamo finansijske planove bez apropijacije. A mi to ne radimo,
mi možemo kad pišemo budžet, kad pišemo projekat i budžet, da sačuvamo to sve, napravimo jedan manj, apsolutno, i to nam je posle. To vam je posle, da. Oni u principu traže vrlo jednostavnu stvar, da imate dokaz za svaki vaš postupak, za svaki trošak koji nastane na projektu i to je to. Znači, vi poštujete vaš zakon, mislim, zakon Republike Srbije i zakon Republike Srbije je primarni zakon u odnosu na evropska pravila. Znači, ne možemo da kršimo zakon da bismo ispoštovali pošto potom njihova pravila, to opet nije poenta svega, znači svi radimo po našim nacionalnim zakonima, samo što je poenta da sve te zakone treba uskladiti sa ovim pravilima i projekat sprovesti na najbezbolniji način. Nekad je stvarno teško da usklađivanje tih njihovih stvari, odnosno kako te, ta njihova pravila protumačiti, na najvećem delu kako ih protumačiti i kako ih realizovati. I sad, ljudi koji realizuju projekte, oni imaju neku svoju ekspertizu i uglavnom su to stvarno veliki eksperti, ali oni očekuju kad dođu kod pravnika ili kod ekonomiste, kod financije, da rešenje postoji ovako i da dođe kao, aha, imam taj problem, kako to da rešim? I da neko ko sedi sa druge strane mora da zna apsolutno svaki odgovor u svakom trenutku, što naravno nije slučaj, jer tu postoje toliko pravila i još toliko izuzetaka. Ja se evo sad se referiram na ovo uključivanje volontera. Kako će to da se uklapa u ovaj naš nacionalni zakon volontera? Mi volontere ne plaćamo. Apsolutno. Imala iskustvo angažovanja volontera u 3 meseca stranca, koji je došao ovde, znači da volontira, agonija napraviti ugovor. Vi prijavljujete ministarstvo rada izveštaje njihovo, to je agonija. Ima deo, troškove od kuće do posla isto mu plaćate, ali to je agon, to je apsolutno. A znate šta, na primjer za ugovor, kad smo već se dotakli toga, Evropska komisija isplaćuje 45 evra po danu. I vi volonteru isplaćujete, ne morate da isplaćate 45 evra. Neko vi u tih 40 evra možete pogledati sve te troškove, poreza, tako da će iznos koji on dobije biti manji od 45 evra. Jer mi moramo u obavezi. 6.000 dinara ja bila volonter, to je bilo pre ne znam koliko godina, ali ja sam dobila 6.000 dinara. Mesečno. A kako porez plaćate? To je neoporezivi iznos i sve preko toga plaćamo. A sve preko toga plaćamo. Jeste, jeste, jeste. Treća kategorija troškova su troškovi nabavke dobara i usluga i u okviru ove kategorije troška imamo tri troška. To su troškovi putovanja, troškovi nabavke opreme i troškovi ostalih dobara i usluga. I opet trebaju da budu ispunjeni generalni uslovi. Opet oni su zasnovani na principu best value for money i da ne postoji konflikt interesa. Ovde sam ja stavila namjerno za ovaj deo da ubacimo javne nabavke, ali smo mi već, da kažem, proradili deo vezan za javne nabavke, tako da ovde ne treba da postoji posebna procedura izbora ponuđača, kao što je to kod podugovaranja, znači ne treba da budu ispunjeni oni uslovi kao što smo već naveli kod podugovarača, ali treba da se poštuju, da kažem, ovi principi. Prva kategorija jeste trošak putovanja. Svi ovi troškovi koje smo do sad prošli, troškovi podugovaranja i troškovi osoblja su actual cost, odnosno stvarni troškovi. Kod putovanja imamo i unit cost. Šta znači unit cost? Ja sam vam ovde opet izvukla ovu decision, samo da pa tu imaju, ali nema veze, ja sam to već obradila na slajdu za trošak putovanja, tako, ali svakako bi vam savjetovala da i ovaj dokument pročitate, svi su na jednom mestu, tako da vam je to... To je to. Znači, oni su definisani kao unit cost, odnosno jedinični troškovi i oni su definisani u tabeli koje je u okviru ove odluke
i dele se na tri kategorije, trošak putovanja. Sad da imamo trošak putovanja, trošak putovanja. Ovo je znači putni trošak, trošak avio karte, vozne karte, znači sve što ima za veze sa samim putovanjem od tačke A do tačke B. Imamo troškove smeštanja i smeštaja i troškove dnevnica. I to su sve eligible cost. E sad imamo ovde troškove putovanja. Znači za putovanja kopnenim putem na destinaciji između 50 i 399 km, uglavnom koristimo bus ili voz. I ovo je u principu za evropske zemlje, oni svuda putuju ili autobusom, uglavnom vozom. Kod nas, nažalost, ne postoji vozni saobraćaj i tako na taj način organizovan i mi uglavnom za putovanje koristimo automobil. Međutim, za putovanje automobilom to mora biti posebno navedeno u kolu, da li smemo ili ne smemo. Mi smo ranije imali projekat gde smo morali da dokazujemo da ne postoji voz iz Beograda do Niša, na primer. Mislim da je čak i Niš bio i da to putovanje traje, na primer, 7 sati sa nekim prekidima i da to u stvari nije ekonomski isplativo, niti fizički izvodljivo, onda bismo morali da plaćamo i troškove smeštaja i tako dalje, pa bi to zapravo samo uvećalo troškove tog službenog puta, oni su nam odobrili korišćenje automobila. I to je, da kažem, vrlo, vrlo jedna osetljiva tema, posebno za nas. Sva ta putovanja između 50 i 399 km, koje nisu obuhvaćene svim ovim pravilima u ovoj odluci, koju imate, malo se loše vidi, ali sve je u redu. I to imamo ove tri kategorije. U third countries, to su zemlje koje nisu članice Evropske unije, ali imaju pravo učešće u programima. Samo ti troškovi su stvarni troškovi. Znači, vi njih ne predate kao jedinični trošak koji je definisan ovde. Vidite, ne znam da li vidite ovde lepo ovu tabelu. Od 400 do 600 km vam neko isplaće 196 evra. Pa to je, da li ćete time pokriti avionsku kartu ili ćete pokriti voznu kartu, to opet zavisi od vas, odnosno od institucije, ali svi ovi troškovi između 50 i 399 km u trećim zemljama ili između zemlje članice i treće zemlje, odnosno mi spadamo u tom smo spisku zemalja, znači to se obračunava kao stvarni trošak, onoliko koliko ste zaista novca potrošili, sve ostalo ide preko ovih tabela i ja sam ovde vam ubacila i kalkulator koji računa udaljenost od tačke A do tačke B. Mislim da će vam i to značiti, posebno kada pripremate budžet, da znate koliki deo, koji iznos da stavite za putovanje, pošto oni putovanje su definisana u samom pozivu i onda imat ćemo kick-off meeting i još nekoliko sastanaka i na osnovu toga definišemo unit kostove puta broj osoba koja je bila na tom putovanju i definišemo trošak putovanja. Dalje imamo trošak smeštaja i trošak dnevnice. Sam samo izdvojila iz ove, da kažem, deklaracije, sam izdvojila koliki iznos se plaća za troškove za smeštaj i koliki je iznos dnevnice. Sad ovde može da postoji problem, zato što je kod nas u zemlji Srbiji za državne, da kažem, javne službe neoporeziv iznos 50 evra i uglavnom veliki broj institucija isplaćuje do iznosa 50 evra, da isplaćuje dnevnicu do iznosa, do neoporezivog iznosa, ili može da isplati i 60 evra, ali na 10 evra da plati porez. Tako da će onda dnevnice biti malo veće od 60 evra. Vi ste u predlogu budžeta stavili dnevnice koje nisu unit cost. Kad su manje, nije problem, gledajte, samo ne, kad je manje. Mislim, mi nemamo interni pravilni, to su nam dnevnice 15 evra. To ste i postavili novu uredbu državne službenice. Druga kategorija troška jeste nabavka opreme, ali su trošak opreme i ovde se priznaje samo trošak amortizacije. Opet su, naravno, svi ovi uslovi, opšti uslovi prihvatljivosti, da je oprema nabavljena u skladu sa članom 6.2 i to je definisano kako se nabavlja oprema. To je ono da opet mora da postoji najbolji ponuđač
ponuđač u smislu da je ispitano tržište, da postoji da je ispoštovan princip best value for money ili najniža cena. Znači, svi ti uslovi nabavke su, da kažem, isti. Znači, morate da poštujete ta njihova pravila, te njihove kriterijume i to je to. I da je oprema otpisana u skladu sa nacionalnim zakonodavstvom i međunarodnim standardima. Šta to znači? Da, kada nabavljate neku opremu na projektu, vrlo vodite računa da je nabavljate na početku perioda trajanja projekta. I da opremu otpišete za period trajanja projekta. Uglavnom je period trajanja, i da opremu otpišete za period trajanja projekta. Ako uspe da se otpije. Za tri godine. Znači, to je... Da, imaju ono, imaju izuzetice, da, i to je, da kažem, izvodio. Ovo je pristupni fond, IPA je drugačije, ovo nabavljate vi kao korisnik sastava, kao partner na projektu, vi nabavljate opremu, ali smete da otpišete, odnosno da priznate kao trošak, samo otpisanu vrednost opreme. Znači, vi kupite opremu na polovini trajanja projekta. Vek trajanja opreme je 3 godine, vi možete da otpišete samo polovinu nabavne vrednosti opreme. Da ste nabavili na početku i da je vek trajanja, ekonomski vek trajanja opreme 3 godine, vi otpisujete celokupan iznos nabavne vrednosti opreme. I bitno je da nabavite na početku projekta, jer ste vi opremu već predvidjeli samom pozivu, u samom polu, vi ste, kad ste podnosili budžet, vi ste tad istražili tržište, vi znate koja vam oprema treba. Kada startuje projekat, odmah pristupite nabavci opreme, otpišete da bi mogli da... Da, oslobođeno od PDV-a, sve regularna procedura, oslobođe se od PDV-a i otpisa se samo, odnosno prizna se samo amortizovana vrednost. Ono što je bitno jeste da amortizovana vrednost ne sme da bude veća od nabavne vrednosti opreme i to je to. Znači, to samo, to samo. Samo da vas pitam, kako se procenjuje koliko je vrednost? Ima tamo tabela koliko je tipa medicinska oprema, kolika je stopa amortizacije u kojišnji nivou, nego kako se recimo, ne znam, iz ovaj fakultet, recimo, hoćemo mikroskop ili nešto, kako se procenjuje koliko su stope postoje? Znači, postoje, ali u odnosu na, što ti kažete, na vrednost, koliko se ta roba, kako se recimo za jedan mikroskop određuje koliko je njegov upotrebna vrednost, to mi... Aha, što se tiče upotrebne vrednosti, znači, ako ćete opremu koristiti ekskluzivno, samo za taj projekat, onda otpisujete kroz taj projekat. A ukoliko opremu kupite sa jednog projekta, ali ne koristite je ekskluzivno za realizaciju samog tog projekta, mora da postoji neka dokumentacija gde vi navodite koji procenat se koristi za taj projekat. I onda, na primjer, ako ja kupila sam, ne znam, kameru i tu kameru koristim 50% za realizaciju tog projekta, onda ja samo 50% vrednosti mogu da otpišem, odnosno 50% je nabavne vrednosti je priznato kao trošak, ukoliko se otpiše u tom vremenskom periodu. Da ste me razumeli. Zato što sam tako, recimo, za ove medicinsku opremu, onda je ona na godišnjem nivou stopa nacionalna je 15% dobro da se... Ne, pa, ako se koristi samo 50% vremena u jednoj godini, onda je to pola. 7,7. A, to. A ako je za vreme trajanja projektu... Mi ćemo to koristiti i za druge aktivnosti naše organizacije. Apsolutno. I onda smo... Možete, ali ovo je korekcija. Da, ovo ne može, jer polazite od, kažete ovako. Ja inače ne bih nabavio opremu da ne radimo. To je opredeljujuće. Meni ta oprema ne treba, osim za ovaj projekat, to je znači ekskluzivno, ono što kaže Marina. Znači, to je ekskluzivno samo za to. Ako koristimo godinu dana, onda zapravo uzimamo tu za godinu dana korišćenja od ukupne... Zato što je ta oprema u stvari osnovna sredstva institucije. U bilansu stanja, to je osnovna sredstva institucije. Znači, bitno je, super bi bilo ako može da se otpiše u toku trajanja projekta, jer ste bukvalno nabavili je sa projekta i institucija nema trošak. Ako ste jednim delom, ako je vek trajanja opreme, odnosno
period amortizacije duži od perioda trajanja projekta, onda ta amortizacija ide na teret institucije. Znači, ne znam da li me razumete. Ovako, konkretno, Rob Mikrofon daje 10 godina garancije projekta koji traje 3 godine. Ja kupim mikrofon i trećinu samo iznosa, na primjer, ono košta 100 evra, ja prikažem u stvari da 30 evra prošli samo iz projekta za to. Tačno, ali to je isto benefit. Kako kažem, imate opremu bez PDV-a, bez PDV-a i iste ispaj, ostaje vam ta oprema. I ono što je važno, što sam videla u NGO sektoru, da oni uopšte amortizaciju ne prikazuju, iste ovo, ono, znači to ništa ne važi. Ako ne vodi, ako neko baci samo na trošak, ima i toga, ono, bez veze, mislim, ali znači mora da postoji obračun amortizacije i proknjiži. Mora da uračun, znači, osim mora da postoji. Ne, mora da sprovedeno bude. Ne samo nabavka, mora amortizacijona lista, mora lager, sve ono da se prikaže koliko je ovo otpisana vrednost, ovo preostalo i tako da. Znači, bez toga ništa. To samo da kaže, kupili smo, evo faktura, evo 30%. Ali ovo mi nije bilo jasno što sada kolega rekao, da li je, ako je, ne znam, mikrofon 10 godina, a koristi se 3 godine. Nije to 3 godine, nego zapravo koliko je, izračunava se koliko je amortizaciona stopa za tu opremu na nacionalnom nivou. Za 3 godine. Po godini po godini. I toliko vam se prizna. Ne, nije što ovo prizna, da je to izračunava. Nije što amortizaciona stopa kao za mikrofon. Ne radi se od te cifre koliko košta, pa 30% nego... A da li se, ali ovako, po našem zakonu, 2 godine što god kupiš imaš pravo garanciju? Ali ne, mislim, garancija nema veze sa... To sam htio da pitam, zato što ovde je usluga, pošto kupujete nikog, on daje vam 10 godina, vi možete vratiti 10 godina da servisirate ili šta. Na osnovu čega vi onda obračunavate te krajnje, jer on mikrofon koji traje po... Pa to sam ja pitala. Ne, ali garancija nije ovo što pričamo. Amortizacija je materijalno i nematerijalno trošenje ovoga dobara za sajedanje i fizičko uklapanje, to je znači sve uključeno. Ovde pričamo tehnologije za sajedanje, to je amortizacija. Znači ona je najveća. Ali onda negde uz proizvod postoji ono na deklaraciji ili negde koji je garantovani rok? Ne, garantovani rok nema nikakve veze. Ne mislim bukvalno garantovani, nego taj... Koliko ti možeš da ga koristiš? Na ekonomske vek trajanja se zove i to je definisano zakonom. Zakonom, amortizacione stope. Ima negde, to zbog toga i piše u skladu sa nacionalnim zakonodavstvom da se otpisuje u skladu sa nacionalnim zakonodavstvom. Stopa amortizacije. Kako se određuje koliko je vek trajanja jednog mikroskopa ili ne znam? Ako je stopa amortizacija 20%, onda je 5 godina. Vi opremu potpuno amortizovano koristite. Evo vidite ovo ovde što se amortizovano, ove stolice su amortizovane. Znači, možda opraćeni su objekte i 2% amortizacije. Znači, to nema veze. Otpis je nešto drugo, amortizacija, znači to, koliko vam priznaje donator da ste to utrošeno, znači da je rabljena ta oprema. To je suština. Znači, ako je rabljena na projektu 2 godine, puta kolika ta stopa, to je da se dobro sam očekala. Od nabavne vrednosti. Od nabavne vrednosti. Da, to je bitno. I naravno obračunavaju se kao stvarni trošak, amortizacija je stvarni trošak. Ostale dobre usluge, odnosno ostale direktni troškovi i tu spadaju troškovi potrošnih materijala, troškovi komunikacije, diseminacije, to su troškovi prevođenja, troškovi štampe, naknada za dizajnera ukoliko on produkuje neki štampani materijal, leflet i druge promotivne sadržaje, kotizacije za konferencije, troškovi govornika na konferencijama i slično, troškovi povezani sa zaštitom intelektualne svojine, to sam ono prespomenula na pauzi, i troškovi obavezne revizije. E sad, tu bih napravila jednu malu digresiju oko toga šta je obavezna revizija, šta nije obavezna revizija. Postoje pravila da ukoliko je vrednost projekta na nivou na nivou pojedinačnog korisnika sredstava, preko 375.000 evra, ali to ću proveriti još jednom, to su ranije pravila, još uvijek nisam mogla da nađem u ovom novom grantu kolika je obavezna revizija. Može se i povećala na 425.000, ali to je
striktno definisano kada ste u obavezi da angažujete reviziju i troškovi dobijanja sertifikata, odnosno troškovi revizije, spadaju u ostale direktne troškove i oni su priznati kao eligible cost na projektu. I ovi troškovi su takođe stvarni troškovi. Niste, ne. Da, niste u obavezi, onda u tom slučaju ne. Ako je iznos preko 425, onda ste u obavezi da i da predvidite, naravno, iznos sredstava za revizor. Pričamo o iznosu za pojedinačnog partnera ili za ceo grad? Za pojedinačnog partnera, da. Na nivou partnera. Finansijska podrška trećim stranama, znači ova budžetska linija obuhvata kaskadne grantove koje mogu biti definisani kao donacije fizičkim licima ili kao donacije pravnim licima, ovo je uglavnom za start-upove, podrška start-upovima, mikrokredit i slično, a mnogo za kulturni deo su ove nagrade kroz selekcije od strane korisnika sredstava. Međutim, ti uslovi da bi nekom učestvovao, naravno, i da bi dao neku nagradu, oni moraju biti definisani u pozivu i moraju biti jasno definisani kriterijumi izbora, mora biti definisan iznos koji se daje nosiocu nagrade i tako dalje. Moraju biti definisani uslovi učešća ili otkazivanja konkursa, na primjer rok za podnošenje prijave, kao što sam napisala, mogućnost intervjua sa žirijem i slično. I one su takođe definisani kao actual cost i maksimalni iznos je 60.000 evra ukupno treće strane. Da. I stižemo još malo do kraja da bismo mogli da prećemo na praktični deo, malo se odužilo, ali uvek to nekako bude tako. Šta su indirektni troškovi? Oni su definisani kao fiksni procenat direktnih prihvatljivih troškova, opravdanih, i oni su definisani u iznosu od 7%. I evo, ovde sam stavila, znači od A do D, to ćemo posle kad budemo obrađivali budžet, bez troškova volontera. Naravno, mora biti precizno preračunati, ali to je opet jedna formula u Excelu, nije automatski računa, tako da... ali zašto kažem to je kad imamo one operativne, kad nije iznos 7%, pa zbog toga mora da se potkrepi dokumentacijom da nekad mogu biti i manje od 7%. I naravno, to sam već rekla, da se ova kategorija troškova ne pravda. I šta nam još sledi ovde, šta nije prihvaćeno, šta ne sme da uđe u trošak. Uglavnom, većinu ovih troškova kod nas institucije nemaju, imaju neke troškovi prinosa na kapital i troškovi dividende, to je više vezano za privatni sektor. Dugovi i troškovi servisiranja duga, to je, na primjer, ako uzmete kredit da pokupite neku opremu, pa taj trošak kamati glavnice na taj kredit apsolutno ne sme da bude prikazan kao trošak na EU projektu. Rezervisana sredstva za pokriće budućih gubitaka i dugova, dospele kamate, negativne kursne razlike. Ono što je vrlo zanimljivo, da ja nigde nisam našla, da nigde ne pominju exchange rate. Pa ono, ako imate neki neprihvatljiv trošak, vi morate da ga pokrijete ili da ga pokrije institucije. Iz svojih sredstava, a ne iz ovih indirektnih troškova. Pa vi možete da pokrijete neki, ako ste na tokom projekta nastao neki trošak i vi ste umeđu vremena shvatili da vam je taj trošak neprihvatljiv, vi ćete ga pokrijeti tih 7% indirektnih troškova. Ukoliko je taj trošak veći od tih 7%, vi morate sopstvenih sredstava institucije, mislim da postoji. Ukoliko ste pitali 7%, da li ste? Ne. Pa čak i ako je to dug. A gde mi gledamo kako se zove referentnu cenu evra u tim transakcijama preko naše nacionalne banke? Ne, postoji exchange rate kalkulator na sajtu Evropske komisije i, na primjer, u ranijim pozivima se iznos u dinarima pretvara u evre tako što se uzme prosečni devizni kurs za taj period izveštavanja i svaki trošak koji je nastao u tom periodu izveštavanja se deli sa tim kursom i tako je preračunat u evre. Naprimjer, ako je projekat traje 1. januara do 31. decembra, vi na sajtu Evropske komisije za svaki mesec imate devizni kurs.
Znači, saberete sve devizne kurseve za godinu dana, podelite se 12 meseci, to je kurs za taj srednji kurs za taj vremenski period. Da, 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 ne, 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 periodični, finalni izveštaj obuhvata samo taj drugi izveštaj. Znači, ne od početka projekta. Da se zove finalni izveštaj, mislite da obuhvata i ove prvi. Ne, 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 samo ovi drugi, ako imate dva izveštaja u toku godine, u toku trajanja projekta. Onda imamo negativne kursne razlike, to su bankarske provizije, takođe je nepotrebna i prekomerna trošenja, to isto vrlo mogu da budu, zašto ste platili toliko, zašto ste angažovali toliko i tako dalje, to procenjuju opet revizori. PDV, osim ako ne postoji mogućnost oslobađanja PDV-a. Troškovi nastali u periodu suspenzije granta, znači vrlo može da se desi da je projekat suspendovan tokom i svi troškovi koji nastaju u tom periodu suspenzije, tamo u Evropska komisija jasno definiše koji je to period suspenzije, oni se smatraju prihvatljivim troškom. Takođe, troškovi direktno finansirani iz drugih programa ili iz drugih projekata Evropske unije. Znači, ne smete jedan trošak da prikažete na dva ili tri duplo finansiranje, bukvalno to. Troškovi za finansiranje administracije, za aktivnosti koje su deo njihovog uobičajenog posla, koji nisu povezani sa grantom, sa konkretnim projektom. Ovo se odnosi na članove, na delegaciju Evropske unije, ali su definisani kao neprihvatljivi troškovi. Troškovi aktivnosti koje se ne obavljaju, vi imate kad pišete proposal, pa imate zemlje u kojima je, koje su dozvoljene da učestvuju i tako dalje, ukoliko se taj trošak je, da kažem, nastao u zemlji koja ne po tom pozivu ne spada u taj spisak zemalja, taj trošak će se smatrati neprihvatljivim troškom i naravno troškovi koji su definisani, koji poziv ne propisuje kao neprihvatljive troškove, ako nastanu svakako su neprihvatljive.